Ostaj mi na očele, bre. Imam novu stomatol. Ej, tu mi je četvorka. Ajde, pogledaj. Ostavi me naočare. Ostavi me naočare. Bravo. I ti zaj, Lecler. Ajde, boj. Hoćemo da bojimo. Lecler. Ajde, ovo. Ne boj dlake, jebote. Ti nisi normalan. Tako, bravo. To je dvojka. Gore, ne to. Četvorka dole, levo. Ne! Si dosadan. Bravo, kako si lepo bojila. Wow. Bravo. Baš ti je lepa kuća. Eto babi sanji kuća. Što se grizeš? To kuće babi sanji.